Zašto imam onaj osjećaj da ćeš mi ti reći, bez obzira na moj odgovor? Kako si pametan? Evo, pročitat ću ti da slučaju nešto jasno. Zlatno pravilo komunikacije. Pri dolasku u društvo, pozdravite prisutne. Predstavite osobe koje ostale ne poznaju. Pri upoznavanju pružite ruku i rukujte se, ni suviše jakim stiskom, ni suviše slabim. Izgovorite svoje ime. Oslavljavajte sagovornika sa gospođo i gospodine, a nikako sa ej ili ti. Ne upadajte drugim u reč, ne ispitujte sagovornika. Govorite stranim jezikom pred onima koji ga ne razumeju. Razgovarajte i slušajte bez uzrečica i psovki. U društvu se ne došaptavite. Ne ponavljajte 100 puta jedno te isto. Ne govorite odsutnima, ne govorite on i ona, već te osobe oslovljavajte po imenu. Ne završavajte sagovornik u rečenice. Ako zjevate, stavite ruku na usta. Pri kijenju i kašljenju stavite maramicu na nos i usta. Ovo toga moj drugar i ja stalno radim. Aha, pogledam u oči. Pa dobro, tek imamo 13 godina, naučit ćemo, ima vremena.